Ova tačka je jedna od najznačajnijih tačaka u kineskoj tradicionalnoj medicini i jako poznata tačka na našim prostorima ovde i to je naravno tačka dugovečnosti. O njoj se dosta priča i o njoj se dosta pita. Takođe zovu anti-stres tačka ili anti-aging tačka ili tačka za sve. To je zaista tako, jer ona svojim delovanjem pokriva jako veliku oblast i možemo je koristiti u dosta situacija. Sa druge strane, kažemo, lekari koji se bave kineskom medicinom, kažemo da je to bifazna tačka, odnosno, govoreći našim rečnikom, to je tačka koja utiče na hladna i na topla stanja. Šta to znači praktično? Znači da njom možemo da delujemo na probleme sa stolicom, ali isto tako i na dijareju, na povišen krvni pritisak, ali i na smanjen. Možemo da delujemo na gastritis, na nadutost stomaka, koji je jako čest simptom danas, i na osjećaj umora, na osjećaj malaksalosti. Dakle, puno ljudi danas se žali na to da je umorno, da je iscrpljeno, da nema snage za neke svakodnevne dnevne aktivnosti, a sa druge strane imamo stres, da su ljudi, prosto često kažu da se tako izraze, ja po stresu sam, ne znam šta da radim, ne znam odakle da krenem, prosto se osjećam da sam pod tenzijom i ovo je jedna od glavnih tačaka koja jako brzo može da da dobar rezultat. Ova tačka se nalazi ispod kolena, jako je zgodno nju aktivirati i stimulisati u određenim životnim situacijama jer je pre svega dostupna i takozvani efekat DQI-a je na njoj jako brz. Šta znači DQI? Jedno od objašnjenja, pošto naravno objašnjenje je jako veliko, da je vitalna energija organizma došla na ono mesto gde smo želi. Kada radimo sa akupunkturnim iglicama, efekat DQI-a se ogleda u pojavi crvenila na određenom mestu, najčešće, ili osjećaju trnjenja ili peckanja, a kada osoba radi terapeutsku akupresuru, verovatno da će ovo mesto biti jako brzo senzitivno ili će se prosto zagrejati ili će čak osjećaj nekad od kolena kao nešto poput kretanja ili trnjenja blagog spustiti se čak do nožnih prstiju. U kineskoj medicini, a pogotovo kod korišćenja terapeutske akupresure i akupunkture, postoji određeni sistem mernih jedinica. Taj sistem se zasniva na cunima i prilagođen je osobi individualno. Dakle, širina palca svake osobe se odgovara mernoj jedinici od jednog cuna, a širina od četiri prsta odgovara mernoj jedinici od tri cuna. Najčešće jedna od najznačajnijih tačaka u terapeutskoj akupresuri je tačka želudac 36 ili čuveni Susan Lee, tačka dugovečnosti ili tačka za sve. Ona se nalazi tri cuna ispod takozvanog spoljašnjeg oka kolena. U ovoj poziciji uočit ćete nešto što izgleda kao dve rupice i spojena četiri prsta stavit ćete u ovu poziciju. U isto vreme, jedan cun od tibije se nalazi tačka. Dakle, vrlo je lako naći njen položaj. Ukoliko palpirate ovu površinu, učinit će vam se da postoji malo udubljenje ili rupica i obično je pozicija senzitivnija. Kako ovu tačku masiramo? Dakle, blagim kružnim pokretima, ali zatim vremenom pojačavamo pritisak, pojačavamo jačinu, 10 do 30 puta stimulišemo mesto i lagano popuštamo sa pritiskom. Jako je često korišćena tačka u različitim bolnim stanjima, za hladna stanja, za topla stanja, kod povišenog, kod smanjenog krvnog pritiska, kod opstipacija, dijareja, gastritisa, nadutosti stomaka, kod umora, ali i kad se osoba osjeća da je možda pod većim pritiskom u svakodnevnim situacijama. Različiti su načini korišćenja ove tačke u terapeutskoj akupresuri, ali za početnike uglavnom se savjetuje jedanput dnevno masirati tačku kružnim pokretima, dakle polako pojačavati pritisak, 30 puta je dovoljno stimulisati ovu areju. Tačka se jako puno koristi i u akupunkturi, ali takođe i u korišćenju moksibustije, odnosno primjeni toplote na ovom mestu.